strane da iskažem svoje poverenje u tehniku sa kojom mi raspolažemo, onakva kakva jeste, ali u prvom redu sam želeo da iskažem poverenje u ljude sa kojima mi imamo. U pilote koji upravljaju vazduhoplovima, u tehničare koji održavaju te vazduhoplove, u naš vazduhoplovni zavod. Načelnik Generalštaba je istakao da svi relevantni faktori u državi treba da znaju da je vojsci potrebna nabavka novih, kvalitetnih borbenih aviona. Centralna svečanost proslave Dana avijacije, tokom koje će biti prikazane i letne sposobnosti srpskog vazduhoplovstva, bit će u ponedeljak, 2. avgusta, upravo na aerodromu Lađevci. U utorak je na poligonu Pasuljanske livade uspešno izvedeno uništavanje neeksplodiranih ubojnih sredstava zaostalih nakon eksplozije magacina u Paraćinu u jesen 2006. godine. Ova akcija izvedena je u saradnji Vojske Srbije, Sektora za civilnu zaštitu Ministarstva unutrašnjih poslova i Ruske državne agencije Emerkom. Nakon pretrage terena, detektovanja neeksplodirane municije i njenog transporta, na poligonu je u 2 kontrolisane eksplozije uništeno više od 70 bombi, mina, granata i ostalih eksplozivnih sredstava. Načelnik Sektora za civilnu zaštitu Uprave za vanredne situacije MUP-a Srbije Bratislav Rančić naveo je da je uništavanje takvih sredstava jedan od važnih zadataka ove uprave. Tvoja bela bluza Nevena ostala i dalje bela sa jako malo tačkica. Jeste, ostala i dalje bela, što znači da je vojska ipak čista, ali da im nije lako, uzbudljivo im jeste. Nevena, kakav je osjećaj voziti se u tenku? Osjećaj. Ovo je više od osjećaja, ovo je tako uzbuđenje i znači ne mogu da opišem, jednostavno treba to svako da doživi. I sledeći put sigurno, ako mi bude rekao da ne znam da uparkiram auto, kazat ću mu čeče, tank sam vozila. Dobro, kako bi u jednoj rečenici ili jednom rečju opisala ovu tvoju vožnju, odnosno doživljaj? Kako rečim, evo, klecaju mi kolena, znači sišla sam dole i još sam uvek pod
pod utiscima. Čekaj, je li truckalo, ili si imala taj neki osjećaj da ti se kičma lomi, da sad ti tu nešto... Uzbudljivo i preporučila bi svakom, znači, da se prijavi za ovakvu akciju. Znači, emisija Štit nudi jedinstvenu priliku da probate nešto što do sada niste probali.